Ministar Vučević je na otvaranju izložbe Srbija kroz vreme 220 godina državnosti u Domu vojske istakao da su Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije sa zahvalnošću i odgovornošću preuzeli ne mali deo učešća u aktivnostima prilikom ovogodišnjeg obeležavanja Dana državnosti sretenja. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije sa zahvalnošću i odgovornošću su preuzeli ne mali deo ceremonija i učešće u aktivnostima ove godine na obražavanju dana državnosti i na obražavanju sretenja. I evo nas u našoj južnoj prestolnici Nišu jedan događaj, pa imamo prikaz na oružanja i dela sposobljenosti Vojske Srbije podnozidi na Niške tvrđave, potom i počastu paljbu u tri grada, u Nišu, Beogradu, i Novom Sadu i naravno sutra veliki događaj u Orašcu i Oplencu. Vojni muzej od osnivanja, od vizije tadašnjeg vladara Srbije pre 145 godina čuvao je i negovo osnovno što je krasilo i u lakim i u nelakim vremenima našu državu, naš narod. Time daje jedno snažno utemeljeno sadočanstvo o nastanku naše države ili obnovi naše državnosti, jer ove godine slajimo 220 godina od prvog srpskog ustanka, praktično od obnove naše državnosti i oslobođenja od vekovnog rovstva, naglasio je minister Vučević. To je veliki datum, i velika odbavez i odgovornosti sadašnje generacije. I na sretenje sreće se i prošlost i budućnost. Srećemo se i sa našim predsima, ali se obavezujemo i našim potomcima. Srećemo se sa našim predsima koji su stvarali, obnavljali našu državu, za to platili veliku visoku cenu, nekada veoma visoku cenu, A obavezujemo se budućim generacijama da čuvamo našu otačbinu, da čuvamo Srbiju, da Srbija bude snažnija, da Srbija bude jača, da Srbija bude bezbednija, da bude bolja kuća za sve njene građane i za ceo srpski narod bez obzira gde živi. Ministar odbrane ovom prilikom zahvalio Vojnom muzeju koji 145 godina od nezaborava čuva priču i istinu o našoj vojsci i našoj državi. Prema rečima ministra Vučevića, naša vojska je narodna, neotuđiva i neodvojiva od svog naroda i svoje države, te dodao da naša država ne bi postojala da nije imala istu tu vojsku. Kako je pokušao to da razdovi, vrlo brzo bi bio politički kažnjen i pre svega prokazan od istorije i naroda. Čuvajte našu državu, čuvajte sve ono što krasi i našu vojsku i otačbinu. Nek se uče buduće generacije. Čestitam građanima Niša Sretenje, svim građanima Srbije, veliki državni praznik, Dan državnosti, poručio je Vučević.